Svaka smrt pre 150. godine je nasilna smrt. Konoplju bi sad proglasili za drogu. Međutim, kaže da ću ti 30.000 evra. Ma što će mi pare, bro, imam sve. Išli smo peške iz sela, a to više nije 5-6, nego 14 km prekim putem u jednom pravcu. Ima 14 knjiga koje ste napisali. Probudi se, Srbijo. Žit je svetih. Ja pa ne može bez ikona. Knjige su život. Evo ga spale. Ovde smo ga oštampali šta je Bog. Ko su po vama sveti ljudi? Ja sam se tek sada setio svoje majke. Pa sam ja pisao, ko mene sluša, ministarstvu prosvete, da se majka piše velikim slovom. I kažem, druže, komandante, ja nemam gde da idem. Molim vas da me zaposlite. Koliko godina ste tad imali kad ste se prvi put zaposlili? Nema još 15, falilo. No, ono što je meni bilo najzanimljivije jeste da su sve knjige u stihovima pisane. Da. Hira Ratan Manek, Oda suncu. I pred kafanom sedi pop, učitelj i kovač. Onda sam hteo da se ubijem sa britvom. Thank you.